Kakva mačka, kakva vatrena mačka, Ljupka Stević danas sa nama. Evo, odmah da te pitam na početku, reci mi, da li si ti gledala sinoć ono o čemu danas cela Srbija i region priča, to je live na YouTube-u sa Baka Prasetom i Jelenom Karleušom? Sad ću ti reći, ja sam prvo mislila da oni najavljaju zapravo duetsku pesmu koja treba da izađe. To je ono što mi je negde iskočilo na YouTube-u, ali onda si me ti negde uputio da su zapravo uradili taj live i da je to sve gorelo, što ja ne sumnjam s obzirom da znam kakva je Jelena kada se onako opusti još pored Bake. Nadam se da je Baka bio onako pristojan, koliko toliko. Slušaj, nadam se od Baka njega. Baka je imao toliko tremu, dlanovi su mu se bili onako oznojili. Stvarno. Ali negde sama suština, eto, opet si me ti uputio, dakle, prikupljanje novca za poplave koje su, nažalost, eto, zadesile našu Bosnu. Tako je, prelep, jedan gest za njih dvoje i jedno srce ovako za oboje. 50.000 evra su skupili, čini mi se, Baka je dao 10.000 evra još na to, tako da, fantastična suma. Svaka čast, svaka čast. Ali, žao mi je što nisi ispratila sve, nisi videla taj show i taj performans za Ide maca oko tebe. Pa ja verujem da je to ludilo. Ja ću to da pogledam, ostalo je sigurno na YouTube-u. Pogledat ću sigurno, jer s obzirom da Jelenu znam, ona pogotovo kad se onako opusti, ona meni bude fantastična. Jeste, jeste. Reci mi, dobila je 3 poklona, da kažemo Rolex, original, to je ona potvrdila danas na storiju, dobila je iPhone 16 i dobila je... gaće, čipkaste gaće. Pa lep gest od Bake, ali... Kom poklonu bi se ti najviše obradovala da si bila na njenom mestu? Ovim gaćama ili... Ma ne. Pa da ti kažem... Pa Rolexu, pa naravno, pa da, da. Rolexu najviše da. Rolexu. Ti ovako žuriš non stop s nastupa na nastup, sa emisije na emisiju, da budeš ono precizna i tačna kao švajcarci. Ja sam tačna i bez Rolexa, da. Ali negde, opet ti ponavljam, negde suština je bitna, to je da su oni prikupljali zapravo novac u humanitarne svrhe. Sad nevažno je, apsolutno, mogu i cve da je poklonio, ona bi bila zadovoljna i time. Tako da je apsolutno nevažno šta je poklonio, ali negde je onako džentlmenski, svakomu čast na tom potezu. Ja verujem da je Jelena preoduševljena. Ona je jedna lavica koja baš izuzetno voli i voli poklone. Lavice vole poklone. Ali moram li ovdje ti pitam, svi se pitaju šta se dešavalo nakon lajva. Da li je Jeca ostala do jutra kod Bake u stanu? Ja verujem da su ostali da pričaju, da se podruže malo i da prokomentarišu i verovatno da isprate možda i komentare i da podele utiske i da su sigurno ostali sigurno jedno, dva, tri sata. Kažu neki da je Baka 100% smuvao Jelenu. Ma nemoj da govorim o tome. Misliš? Ne, jer ja, vidi, nisam pratila lajv da bi znala sad kako je konotaciju imala ta njihova priča. Bilo je tu onako flerta nekog. Vidi, upadaju mi štikle non stop u ovu travu gdje si me ubacio. Reći će ljudi, što ova leluja, što ide levo desno, da. Pa dobro, oni to više rade radi šoa. Da. Možda i ako je bilo tog nekog muvanja, više su to radili da bi im gledanost bila veća. Aha, moguće, tako moguće. Tako da, opasni su oboje. Jedna stvar također koju je Jeca otkrila u toku lajva jeste da je, pomenuli su Lepu Lukić, navodno je, da li Baka muvao Lepu Lukić? Lepa Lukić je jutro soglasila i rekla je da Jelena lupeta i da priča svašta i da nju ne zanima apsolutno šta ona govori i tako dalje. Međutim, to je, znači, odjeknulo kao bomba. Da si im što bih ja rekla za Lepu... Ma da je Lepa Lukić izjavila da je muvaju mlađi frajeri. Našta, što bih ja rekla za Lepu Lukić, neke ona nama živa i zdrava još 100 godina i da nam tako lepo i peva i kako se lepo drži. I mnogo mi je drago što je uopšte dala sebi slobodu i da prokomentariše. Znaš, šta god da kaže, apsolutno podržam i veliki pozdrav za Lepu Lukić. Tako je, neki živa i zdrava, što ti kažeš, svi je volimo. Dobro, Ljupka, gde si ti čoveče? Šta se dešava? Spremaš nešto novo, jel tako? Pa ja spremam, ne, ja negde najavljam još, eto, to je negde trebalo da bude i za vreme leta, ta negde avgust, mesec, tako nešto, ali prosto pesma se nije pojavila. Nije se pojavila pesma, ali sada ću biti malo aktivnija s obzirom da se završila letnja sezona, upadaju mi štikle non stop. Imaću više vremena da provodim sa Dekijem u studiju i da mi to lepo sve onako organizujemo i da pronađemo stvarno neku dobru stvar. Odlično. I nećemo odustati dokle god je ne nađemo i verujem da će biti, ne mogu da najavim prosto, jer to je negde ta umetnička duša, šta iz njega bude izašlo, izađe. Ako ne izađe, ja ću morati opet da pričekam, jer ja od Dekija ne odustajem. Možda neki duet sa nekom svetskom zvezdom novom, pošto je Snoop Dogg prošao, idemo dalje sada. Znaš kako, ne bih ja birala svetsku zvezdu sad u ovom momentu. Ako bih već, recimo, morala da biram nekog sa naše javne scene, ja bih voljela da imam pesmu sa Nućijem. Sa Nućijem? Sa Nućijem, da. Dobro, ti voliš Nućija, znam da si rekla da je mnogo dobar dečko i da ga baš... I jeste dobar dečko, slažem se, apsolutno. Ali Nući
toliko ima tih dueta da bi to sada bilo, znaš, napadaju dečka kao sa svih strana, kao, pa tako da... Pa svaki moj hit. Negde mi je... Hoće ga ti dueti? Ma ja volim, bre, tu njegovu boju glasa, to je toliko meni seksi kad on otpeva bebo, bebo, toliko je... Ima tu neku seksipilnost u izvođenju, ne govorimo o njemu u fizičkom izgledu, smej se ti koliko hoćeš. Kako si to opisala? Ali ima, zaista ima to nešto... tako seksipilno dok on peva o toj bebi, beba 1, 2, 3, da mislim da bismo bili dobar spoj. Bili bi se odličan spoj, da, naravno, da, pogotovo što vas dvoje ste tako pozitivci, pa ta energija kad se poklopi mora pesma da bude top, znači nema šta. Reci mi, molim te, podsjeti biti samo i na filmu u kojem si glumila, to je Vrati sezone, je li tako Vrati drugi sezone, deo, snima se Žikina dinastija nastavak, pa evo, jel, kako pamtiš taj period, da kažemo, života i tu ulogu i generalno, da li bi se opet oprobala kao glumica? Kako ne, rado, da, rado, ali u ovom slučaju ja sam, recimo, Vrati sezone glumila zapravo sebe, glumila pevačicu. I što je bilo lako. To je bio moj zadatak, ja sam to odradila maksimalno profesionalno, ali ja bih volila zaista da se oprobam kao glumica, da zaista dobijem neku ulogu, neke onako, malo onako, neke jake žene. Da, neka zavodnica. Pa može... i zavodnica, ali onako snažna, snažna žena. Nešto poput podsjeti me filma Brad Pitt i Angelina Jolie. Brad Pitt i Angelina Jolie? Da, film njihov, kada su bili na ratnoj nozi, ono, kada se dva plutona sretnu. Ja bih hvala da budem jedna takva onako žena u filmu. Ja ti to želim od srca i hvala ti puno na svemu. I još jedna stvar, a za Žikinu dinastiju, moram da ti kažem da je to bila moja omiljena, zapravo nekoliko delova filma, da sam ja gledala i gledala ko zna koliko puta unazad, jedva čekam da izađe, da krene samo snimanje. To će biti bomba.